Alo. Je super ludiri. Jesam, malo me stislo, nisam odavno. Aaaa, da to odploza, molim. Neka, zdravo je uvod sad. Ne pomrijet ćemo, otvori plaza. Nemoj zdravo uzeti. Otvori plaza. Nemoj zdravo je ovo uzeti sad, kaže. Otvori plaza. Oni i tamo na Brooklynu rekli da je zdravo uzeti sad. Otvori plaza. Šta ti bro, šta se niješ ko ruska kurva, šta ti bro? Boj se sačuvaj. Da zrok. Šefke te dragi, pa ko vas pohova oni mačiće, još šta je ovo? Pa dobro, nisi bil baš mačiće, ali si bil pohova oni pilići.